1000 tone kamena. Kako vozi ovaj čovjek, svakom čast. Gledajte gde ide. Sad u Rikvr, sve do gore. Ovo je napravilo problem. I vidite sad na koji način se obezbeđuje. Tu je Sarlah krenuo i to je, zbog toga je zaustavljena da se radi ova desna ulazna traka. Sad se Sarlah osigurava, jer se taj deo bio survao dole na kolovoz. Nije kao u Grdelici, ali rešava se dobro. Tu asfalt nije završen. Nije završen ni tunel. Još uvek nema svetla, samo da vidimo kako izgleda. Nisu ni staze gotove, upravo se razvlače kablovi. To je desna tunelska cev, koja još uvek nije gotova. Vidite kako je razlika. Tu nije prošao, nije još jedan sloj asfalta.